imali smo sada požar, mi smo poslali inspekciju da, da se uveri kako je poštovanje licence. Ovo je dom koji ima urednu licencu, ali to kad je požar konkretno pitao, to ipak mora da radi protiv požarna inspekcija, ne može inspekcija iz Ministarstva rada to da radi. Ono što je do nas, mi ćemo svakako proveriti, dom je za sada privremeno zatvoren, dok se ne bude videlo šta se desilo, najvažnije je da nema žrtava, ali to je sad nešto što mora da radi čitavo društvo, ne jedno ministarstvo. Znate, inspekcija protivpožarna je jedno, inspekcija rada je nešto sasvim drugo. Inspektori koji se brinu, socijalni inspektori koji se brinu o stanju dozvola i poštovanja naših pravila su opet nešto treće. Dakle, to je jedno vrlo kompleksno, vrlo široko pitanje, uvek može da se desi, ali na nama je da radimo što više u preventivi. Ja nisam zadovoljan brojem inspektora, potrebno je značajno veći broj inspektora, ali sam zadovoljan inspekcijom samom po sebi, jer nikada u istoriji nije bio ovako veliki broj redovnih i vanrednih inspekcija. U odnosu na godine pre nas povećali smo za nekoliko stotina puta. Mi smo možda prvo ministarstvo koje je zabranilo ovako veliki, odnosno pronašlo pa zabranilo rad ovako velikog broja ilegalnih domova za stare, to do sada jednostavno nije bila praksa, i ušli smo u postupak ponovnog obnavljanja svih licenci. Tako da zadovoljan sam kako radimo, ali nisam zadovoljan koliko, jer nam treba još ljudi. Thank you.